Dragi gledalci, ulazimo u finale. Posle više od 3 sata dramatične borbe ostale su trostruki uzastopni šampioni kviza, suvereni vladari pubova i kladionica, ekipa 4 asa. Sa druge strane, veliko iznenađenje za sve prisutne. Debitanti bez ikakve reputacije, izazivači za koje kažu da se ubrajaju u inventar ovog lokala. Ekipa... Tako je, bre. Mi smo lokal, bre. Da podsjetimo, pobednička ekipa osvojit će ček u iznosu od 200.000 dinara. Momci, mene već sada svrbe dlanovi. 50 soma, sunce ti poljubi. 50 soma, šta računaš? Mi se još nismo dogovorili oko procenta deljenja. Co? Instituciju. Samo dok ih dovatim. Ono, momci, mi smo ekipica. Pare ovdje nisu bitne. Bitna je pobjeda. Moramo da porazimo ova 4 smrada. Ajde malo samo čutite, molim vas. Obe ekipe daju po jedan odgovor. Prvu oblast biraju 4 asa jer su ipak oni suvereni šampioni. Izvolite. Ajde, kliknuli majice. Šta li će da izaberu 4 smrada? Nemam pojma. 4 asa su odabrala istoriju. Ajmo, ljudi, koncentracija. Pitanje iz istorije glasi: koliko trojki je Čiča Gurović dao Amerikancima u četvrtfinalu svetskog prvenstva 2002. godine u Indijanapolisu? Sve je dao, Vreme brat kreće naš. Šuti. sad. A ja ću sjeti se, ovo je tvoje pitanje. Brate, ja mogu da se setim samo posljednje četvrtine. Ja mislim da je dao 3. Jeste, brate. 3. Jeste, zakucao. Jeste, 3. Jeste, to je Čiča. 3 je ubacio. Ne, ljudi, Šta? ovo je trik pitanja. Kako trik pitanja, majke? 3. Ne, ljudi, nemojte da jurimo ko babuni na loptu i to u prvu, molim Brate, nije vas. trik pitanje, 3 je ubacio, znamo, malo čas si rekao i ti. Dobro, Aco, čekaj, slušaj. On jeste ubacio 3, ali u poslednjoj četvrtini. To je ono kad je bila frka, tad je bio haos, to su svi zapamtili i to je kolektivno pamćenje. Ali tu me pljuni ako on nije dao još jednu treću. Čekaj, a gde da te pljunem ako nisi u pravu? Gde te pljunem? Onda nam dođeš svima po 50 soma, jeli? A tako ćemo sada da se igramo. A što sam nas na svojim plećima doveo do finala? Koga si ti doveo do finala? Ti, brate, nisi znao redosled gađanja penala u Bariju. Kuci. Jel tako? Šta je rekao? Jugović. Pa jeste Jugović, brate, ali 5 godina kasnije za Juventus. Dobro, brate, šta da napišem? 4. 3 stavi. Brate, 3 ili 4? Peđa, 4. 4 asa kažu 3 trojke. Jesam ti rekao, ćoravi. Ekipica. Tačan odgovor je 4 trojke. Bravo, brate! Pa ti si legenda, bre! Dobro, ajde. Pa samo ćemo tebe da slušamo, u stvari. Ajde, skinite naočarte, ljubim u čelepenku. Polako, nije gotovo, ljudi, nije gotovo. Dobro, brate, dobro, ali super, izvini, odličan si, izvini, brate moj, izvini. Ekipica Ti si vodi dobri sa čovjek. 1:0 i bira sledeću oblast. Ukoliko dobiju ovu rundu, oni su pobednici kviza. Izvolite, birajte oblast. Šta ćemo? Pa i istoriju, brate, imamo istoričar ovdje. Istorija. Ne, ljudi, ja mislim da mi sad moramo da obrnemo igru. Razumete? Kako? Pa da uradimo nešto što ova 4 smrada neće da očekuju. Kao na primjer? Biologija. To je moj fah, ljudi, ja osjećam da im tu kičmu lomimo. Pa si siguran? 100%. Šta da stisnem? Bios logos. A? To. Bio je slogos. Može to, kako brat kaže, da je logos. Ekipica je izabrala biologiju. Ameno. Pitanje glasi: koliko je visok kineski košarkaš Yao Ming? Vreme kreće sad. Bravo, da, pa to baba zna, bre, 2-3 skucaj. Ljudi, ljudi. Ovo je isto trik pitanje. Ma nije, brate, ovo trik pitanje. Verujte mi, trik pitanje. A ne može sve da bude trik pitanje. I prvo i drugo trik pitanje. Kako? Ajde, vidi, kod tebe uvek neka teorija zavere. Zbunio si se malo, ja razumem, vidi, shvatam te, ali smiri se, brate, nije to tako, je. Tako si se istripovao, ne znam kako ga nije Teša Tešanović sad zvao u Balkan Info. Sve mu je neka teorija zavere, brate. Nije, 2-3. Aco, trik pitanje. Kako? Retoričko pitanje. Kako? Ja sam mislio da je biologičko. Poenta je u tome da mi ovde sad nismo sigurni da li oni traže informaciju koliko je on trenutno visok ili koliko je bio visok kad je bio aktivan košarkaš. Oj, Bože. Pa nije, je li naučno dokazano da ljudi što su stariji i sve se više smanjuju, je li tako? Smini se. Mi ovde ne znamo koja je informacija validna za ovo pitanje. Čekaj, bre, brate. A pritom da vam ne kažem što su u Americi košarkaši mere u patikama, svuda u svetu se oni mere bosi. Dakle, ovo je retoričko trik pitanje, verujte mi, ljudi. I ovde je visina samo retorička stvar, ovde je samo fiktivna stvar. Smiri se, bre, brate, šta ti je, bre, šta ti je? Tačno, ljudi, u pravu je.
To vam sve vreme pričam. Alo, hoćeš nitroglicerin staviš ispod jezika, šta ti je? Dobro, ajde ljudi, teče vreme, šta da kažem? Pa ništa, kaži 2-30. Vreme je isteklo. Matija, Ekipica Piši, koja ali je vaš meni to smrdi. Ajde, 2, 3, 0. 0. Ekipica kaže 230 cm, da vidimo šta kažu 4 asa. Tačan odgovor je 2 metra i 29 cm. Ma nemoj me sad, bre! Sam rekao da je retoričko. Jel Ako nemo? još jednom pomeneš retoričko pitanje, trik pitanja, ubiću te, izbaću te kroz prozor, izađe napolje. Ajde, izađi napolje. Nemo, Jaco, čekaj, Ja smiri se, znam, polako. biologija, znam ja, to je moj fakt, to je moj Polako, fakt. polako, koncentracija sad moći. Joj, Imamo još jednu majko šansu, ajmo da se moja. skoncentrišemo. Ja, ljudi, Posljednja runda. 200 soma nam izmače za 1 santimetar, ej. Ja ne mogu da verujem. Rezultat je izjednačen i ekipa koja da tačan odgovor osvojit će glavnu nagradu kviza u iznosu od 200.000 dinara. Idemo, 200 koncentracija. Samo, brate, povratit ću. Peđa, Loža! šta je? Peđe? Zadnja loža! Šta? Čekaj bre, brate. Povreda zbog koje sam prevremeno završio karijeru. Čekaj, brate, skoncentriši se, alo, sjedeo si, brate. To je moja Ahilova tetiva. Zategni nogu, samo za te prste na gore. Prste ovako na gore. Ne mogu, Šta bre? ne mogu, Alo, skoncentriši se. ne mogu da koristim telefon. Ali to je noga te, bra. Brate, šta ti je? Alo bre! Skoncentriši se, čovječe. Ljudi, šta ćemo da radimo? Alo bre, pa ovdje ne kupuješ vreme, nema produžetak, alo, ovdje kupiš vreme, čoveče! Pa kako Alo, ćemo bre, bez našeg kapitena? Mi smo gotovi, brate. Ovo je najgore mogući kraj. Ej, samo malo je. Ćale. Čika, čale. Pa izgleda vreme da je ekipica napravi jednu promenu, jeli? A? Samo izvolite, čika, čale. Pusti posluženje. Ej, Neće. Čale, pa nije fair. Nije fair da momci igraju finale, a da nemaju jednog člana. Tako, a? Ima Boga. Evo ga igrač. čale, odvedi nas do pobede. Posljednja oblast će biti automatski odabrana. Napređi se, sine. Neću, čale. Idemo. Posljednje pitanje je iz opšte kulture. Kako se zove fudbaler koji je bio najbolji strelac kalča, najbolji strelac Kupa Italije, 2 puta najbolji strelac Kopa Amerike, najbolji strelac Kupa Konfederacija, igrač godine u kalču, srebrna kopačka svetskog prvenstva, bronzani FIFA igrač godine, legenda jedne južnoameričke zemlje, legenda 2 italijanska kluba.